U današnjoj pokaznoj vežbi pokušat ćemo da popravimo ovu brusilicu koja ima zanimljiv mehanički kvar. Kao što možete da vidite, fali ono dugme za blokiranje ploče da biste mogli da skinete. Mislim, može ovako da se koriste, ali problem je što to veoma nezgodno. I što je najgore, ulazi prašina i onda tako samo oštećujemo uređaj. Brusilica je ispravna, samo eto moramo da rešimo ovaj problem sa kućištem. Sada ćemo da proverimo četkice u kakvom su stanju. Za sada su dobre, nema potrebe da ih menjamo. Verovatno je i druga ispravna. Pa da, to je to. Ništa. Sada ćemo da rasklopimo brusilicu i da promenimo ovu glavu ili kućište, kako god. Što se tiče ovog kućišta, dakle, može to da se izvari, da se improvizuje, ali moramo svakako nabaviti to dugme za blokiranje ploče, jer stvarno je nezgodno da koristimo šrafciger ili neki sekač da bismo skinuli ploču. I što najgore, ova rupa stvarno iritira. I onda posle ulazi prašina i onda samo oštećujemo brusilicu. Ja ću gledati da nabavim neku drugu glavu ili kućište, dakle neću se s ovim igrati. Naći ću s neke neispravne i onda ću samo da stavim i trebalo bi da to bude to. I za svaki slučaj rasklopit ću brusilicu, jer svakako trebam da promenim i ovaj kabel. A treba mi da se pozabavim i sa ovim zadnjim rukohvatom. A i čuje se nešto da se odlomilo. I evo, kao što možete da vidite, namota i stator su dobri. I kod ovog modela imamo dva šrafa koja drže ovaj rotor. Dakle, nemamo onaj ždjev u obliku polukruga, tako da kod ovog modela se lako skida rotor iz kućišta. Ja imam običaj da ovako cimanjem izvlačim rotor, jer nezgodno je da sad sa čekićem izvlačim. Imamo dve matice. I ovaj mali zupčanik, on je ima žljeb na rotoru. I sada povlačenjem rotora unazad trebalo bi da se skine ovaj mali zupčanik. I evo ga, skinuli smo rotor iz kućišta, dakle pametniji popušta. I evo kako izgleda situacija, dakle takav je mehanizam. Dakle, nemamo onaj ždjeb u obliku polukruga na osovini. Dakle, nije isto kod svakih brusilica, sve zavisi od modela. Sada ću da promenim ležaj, zato što je i on već pri kraju, čuje se da zvekeće. Što se tiče rotora, deluje mi dobro, tako da može to još dugo, dugo da se forsira. Promenit ćemo ova dva ležaja i smatram da će problem biti rešen. Dakle, s ovim se ne vredi igrati, tako da mora drugi deo. Umeđu vremenu nabavio sam ovu drugu glavu ili kućište i tako da je situacija mnogo bolja.
I sada ćemo staviti ovaj deo, a pre toga ćemo dobro oprati, podmazati i da lepo sklapamo. Nabavio sam delove i tako da možemo da se bacimo na posao. Kućište je polovno, dakle sa neispravne brusilice je. Nažalost, ne može da se nađe novo. Kućište je dobro, nije nigde oštećeno. I što najvažnije, imamo ovo dugme za blokiranje. Tako da više nema potrebe da se zajebavamo sa šrafcigerima ili sa sekačima da bismo skinuli ploču. Pre ugranja ležaja imam običaj da podmažem, jer zato što ovo skoro i da nije podmazano. I posle toga ćemo lepo staviti i onda nastavljamo dalje. I ovde ćemo da stavimo malo masti, i ovde leži, ulazi bez ikakvih problema, dakle nema potrebe da ga udaramo. I posle ćemo da stavimo onaj poklopac, zašrafimo i možemo polako rotor da stavimo. I ovdje ćemo isto dobro da steknemo. Malo ćemo podmazati i osovinu. I da krenemo. Osovina ulazi lako, bez ikakvih problema. Dakle, ne smijemo zaboraviti da stavimo i ovaj zupčanik. I sada malo cimamo, ne smemo ići do kraja, jer zato što onda neće posle moći šraf da nam uće. Malo je nezgodno, što najgore i ja sam povređen i onda... Ali dobro, uradit ćemo posao kako treba. I sada ključe možemo da dotegnemo, jer matica će svakako pritisnuti ovaj zupčanik do kraja i tako da zupčanik neće ispasti. I sve radimo polako, bez ikakvih žurbi. Možemo da stavimo i drugu maticu i onda posle dobro da stegnemo. Nažalost, situacija je malo nezgodna, tako da ne mogu dva ključa da upotrebim. Rotor mora lako da se okreće, ne sme nigde da zapinje. I ovde ću isto da podmažem i da stavim u ležaj. I evo, ko Bog. Ne smemo zaboraviti delove. I možemo da sklapamo. Sad mi je tako čudno.
i ovdje stavljamo šrafove. Dakle, nećemo sada stegnuti do kraja. Ovdje moramo prvo staviti šrafove, pa tek onaj poklopac, jer poslije onda ne možete da ubacite šrafove. I kada postavimo sve šrafove, onda ćemo da stegnemo kako treba. Stavljamo četkice na njihova mesta. Sada ćemo da podmažemo kućište i ove zupčanike, dakle ovdje ne smijemo da štedimo. Evo, kao što možete da vidite, rotor se lako okreće, što znači da smo dobro sklopili. Također moramo podmazati i ovaj veliki lančanik. Što se tiče ovog lančanika, on se lako skida, dakle imamo ovaj Segerov prsten, samo skinemo. I onda posle lako ga izvučemo. Eto, sada imam i u rezervi još jedan takav lančanik i tako da sam miran. Lepo je nalegao na mesto i tako da možemo sada da sklapamo. Sada vraćamo prekidač na njegovo mesto. Moram da promenim i kabel, zato što je već pri kraju oštećenje. Inače, prekidač je ispravan, kao što ste mogli da vidite još na početku klipa. E sad ovdje imamo još jedan problem sa ovim zadnjim rukohvatom, dakle ova plastika se raspada. Tako da će i to morati da se menja, za sada ću nešto privremeno da improvizujem. Dakle, šta se dešava? Čim sam otvorio, dakle, videli su se i ostaci od plastike. Sada lepim onim topljivim lepkom, to je privremeno isto rešenje. Dakle, ja ću gledati da nabavim isto od neke neispravne brusilice, makar da ispravim ovaj rukohvat. Ovdje sam stavio ovdje duže samorezne šrafove. Evo, kao što možete da vidite, dakle, ostala je ovdje praznina, fali deo plastike i sada tu ulazi prašina. A sada stavljam neku traku ili nešto drugo, ne pade na pamet. Dakle, morat ću sada da je čuvam, a umeđu vremenu ja ću gledati da nabavimo neke neispravne, pod uslovom da je ispravno. Završni radovi su u toku, stavljamo ploču. I evo, kao što možete da vidite, dakle, mnogo bolje rješenje nego da sad stavljamo šrafciger ili sekač. Operacija je uspjela, pacijent preživeo. Eto, vidjeli ste i ovu pokaznu vežbu. Popravka je bila isplativa. Jedini problem je bio što se malo čekalo. Dakle, nisam mogao odmah da nabavim deo. Morao sam i da tražim. Ali eto, trud se isplatio.
Što se tiče brusilice, drugih problema nije bilo. Najveći problem je bio u ovoj glavi ili u kućištu. E sad, ostao je još jedan problem, dakle problem je u ovom rukohvatu. Imam utisak kao da se ova plastika raspada, kao da je ova plastika od stakla. Dakle, čim stegne malo jače šrafove, osjetim kao da će da pukne. Tako da ću morati da nabavim opet neku neispravnu brusilicu, pod uslovom da je čitav ovaj rukohvat, mada to će biti malo teško, ali dobro. Ja sam sada improvizao, stavio sam tu neke samorezne šrafove, dakle nisu mi sada jednaki. Meni je najvažnije da sam rešio ovaj problem. Dakle, moglo je onako da se koriste, ali stvarno nezgodno da sad stavljate šarciger ili neki sekač da bi promijenili ploču. Ovako je mnogo bolje, dakle samo pritisnem ovo dugme, zablokira i lepo skinem ploču, promijenim i eto, za čas pozdrav. A onako bi se samo mučio, a ko zna, možda bi još više oštetio od tog cimanja šarcigerom dok potrepim rupu, a ovako je mnogo bolje. U međuvremenu promijenio sam i ona dva ležaja zato što su bili već pri kraju i tako da je sada remontovana. Četkice su još dobre, kolektor je isto dobar i tako da to je to. Nema da varniči, lepo radi brusilica i sada mi preostaje samo da je čuvam. I naravno, alat se ne pozajmljuje nikome. Pa taman izgubili i vaše prijatelje. Ali danas je alat veoma pristupačan i tako da može svako da ga posjeduje. Inače, ja ne volim da pozajmljujem svoje alate i onda često se ljudi ljute na mene. I tako da to bi bilo to u ovoj pokaznoj vežbi i mi se vidimo u sljedećoj pokaznoj vežbi. Čiča miča i gotova priča.